Dobro jutro, Sale, i veliki pozdrav tebi i svim slušaocima. Ponedeljak je, pa da ne kvarimo ono na što smo i mi navikli, a i naši verni slušaoci i pratioci. Krećemo ovu nedelju sa jednom zdravom pričom. Neka nam je zdrava, uspešna i srećna nedelja koja je pred nama. Za nama je vikend koji je bio jako topao. Meni je bio radni vikend u apoteci Nana 5 kod osnovne škole Vuk Karadžić i mogu reći da dosta njih se i dalje žali na alergije. Tako da nije bilo vetra i svi alergeni su skoncentrisani tu svuda oko nas i svi oni koji imaju preosetljivost svog imuniteta itekako imaju probleme. Savet svakako jeste redovno korišćenje terapije antihistaminicima koji će spustiti te simptome alergije, ali svakako neophodan je rad na imunitetu, jer po samoj definiciji alergija jednako imunodeficijencija i ono što je bitno, tu preosetljivost možemo nekim određenim preparatima, ali svakako i promenama navika, a to znači izostavljanje stresa, izostavljanje loše, brze hrane, takođe dobrim spavanjem, svim onim stvarima koji loše utiču na naš imunitet možemo promeniti i pomoći svom telu da dobro reaguje na to. Ono što mi je ostalo onako zanimljivo, na što su se ljudi žalili, jesu i dalje stomačni virusi koji napadaju kako stariju, tako i mlađu populaciju i ono što moram da kažem da je jako neophodno u tim slučajevima koristiti neka sredstva za rehidrataciju organizma, takođe supice. Takođe, ako imamo intenzivnu dijareju koja prazni naša creva i izbacuje sve one neophodne elektrolite i tečnosti iz tela, skuvati neku supicu, ali ono što volim da posavetujem, ne toliko često, jeste korišćenje u tim slučajevima Coca-Cola i nekih štapića koji će pomoći da se zaustavi to intenzivno pražnjenje tela, a sa druge strane nadoknaditi tečnost i dati energiju telu sa tim šećerima koji se nalaze u tom piću. Takođe, nešto što bih spomenuo jeste da sam imao par slučajeva povišene visoke temperature kod dece gde je čak jedno dete upalo u febrilnu konvulziju. Znači, febrilna konvulzija je stanje, kako ja volim najplastičnije da objasnim, jednog kuršlusa u našem telu, odnosno u našem nervnom sistemu, gde bukvalno dolazi do jednog reseta. Jako je to stresno kako za roditelje, tako i za samo dete, ali ono što su studije i iskustva pokazala, to nije po život opasno ako se na vreme adekvatno odreaguje. Kod febrilne konvulzije imamo taj nagli skok temperature sa normalnih vrednosti koje su ispod 37 stepeni na preko 40 stepeni i svakako apel na roditelje koji su imali kao mali febrilne konvulzije koje nastaju do 6. godine života, da njihovo dete može da ima febrilnu konvulziju i da obrati pažnju kada dete ima pogotovo neku virusnu infekciju koja traje danima. Zaustavljamo simptome, spuštamo tu telesnu temperaturu sa primjenom paracetamola, ibuprofena, dobru rehidrataciju tela radimo, ali ono što verovatno svi roditelji koji su imali slučaj da njihovo dete ima febrilnu konvulziju znaju, neophodno je da u frižideru imaju diazepam klizme koje se aplikuju pri samom napadu. Dete je ukočeno i to je zaista jedna stresna slika. Dete je ukočeno, pri samoj aplikaciji, dakle u analnom otvoru, dete izlazi iz tog napada febrilne konvulzije. Ono što lekari, pogotovo dakle neurolozi na klinikama Tiršova i Institut za majku i dete savetuju, jeste da obavezno se preventivno daju tablete diazepama od 2 mg, ali to je neka stvar koju obavezno konsultovati svog pedijatra. Tako da kažem, jedan buran vikend, meni radan, je za nama i ova nedelja koja nas očekuje, kako gledam vremensku prognozu, biće promenljivog vremena, biće tu i kiše, biće omorine, biće visokih temperatura, tako da apel na hronične bolesnike da se paze ovog vremena, da terapiju uz konsultaciju sa svojim kardiologom i izabranim lekarom prilagode, jer neki lekovi kada je ovako toplo vreme neophodno je da se smanji doza, pa čak možda i da se isključi. Zato apel na sve hronične bolesnike. Takođe, na što bi se onako
osvrnuo jeste na par nekih slučajeva ljudi koji su došli u apoteku Nana i tražili terapiju koja im je skoro prepisana za dijabetes. Ljudi dobili su dijagnozu dijabetesa tipa 2, ali ne mere redovno šećer i uzimaju terapiju kako im je lekar rekao, 1, 2 put, 3 put dnevno. Apel na sve ljude koji sumnjaju da imaju dijabetes jeste da redovno mere šećer i na osnovu tih vrednosti da se uzimaju lekovi i nikako da se ne preskaču lekovi. To je nešto što, ljudi kažu pa pijem, ali ne pijem redovno. Tu mora da se terapija poštuje kako je lekar propisao i tu nema zaista igranja sa time. Simptomi dijabetesa, još jedan put ću spomenuti, ona čuvena suvoća usta, ali ona nastaje tek kada su vrednosti šećera itekako velike, preko 10, 12, 15, a normalne vrednosti su od, da kažem, nekih 4,5 do 6, 9. Sve preko toga je povećana glukoza u krvi. Nemojte se zavaravati da su i ove neke vrednosti 6,5, 7 normalne. Nisu. Šećer mora biti u normali. Ono što je normalna stvar kada pojedemo neki obrok, pogotovo bogat ugljenim hidratima i kod zdravih osoba koje nemaju dijabetes, taj šećer skoči, ali nakon 2 sata mora da se vrati. Ono što je apel također ljudima koji imaju dijabetes, da redovno prate, znači na 3 meseca vrednost HbA1c, odnosno tromesečnog šećera, koji pokazuje taj neki prosek šećera u tom periodu i obavezno pre samog odlaska kod lekara odraditi dnevni profil koji uključuje 8 merenja u toku dana. Dakle, po ustajanju, to je ono našte što kažu, pre doručka, posle doručka 2 sata, pre ručka, 2 sata posle ručka, pre večere, 2 sata posle večere i ono 8. merenje koje ja kažem da je jako bitno i neophodno uraditi u 3 sata ujutru, naviti sat, probuditi se i da vidimo kako u toku noći naš šećer se kreće u našem krvotoku. Tako da kažem, neka nam je zdrava, uspešna, srećna nedelja. Sale, veliki pozdrav tebi, veliki pozdrav svim slušalcima Hit radija emisije Nedremanje. Veliki pozdrav odavde iz apoteke Nana 3 na Lučičkom putu i reći ću da apoteke Nana 3 i Nana 5 rade subotom od 8 ujutro do 20 časova uveče i nedeljom od 8 do 14. Šta da kažem, kao što imate izabranog lekara, svi treba da imate izabranog farmaceuta kome verujete. Ova karika između lekara i pacijenta, odnosno uzimanje terapije, mora biti čvrsta i sigurna. Zato birajte pametno, ostanite zdravo i veliki pozdrav od mene, tvog izabranog farmaceuta iz apoteke Nana.